I veliki pozdrav ljudi, evo želim da vam pokažem dva uređaja koja sam kupio skoro, nešto što je potrebno svakom domaćinstvu. Želim da kažem nekoliko riječi kao laik o ovoj motorki ili motorci AGM 5400 i trimer. I trimer znači AGM 430. Motorku sam kupio nekad prošle godine i se isjekla je svega nekih 10-15 metara drva. Ja kao laik koji ne zna puno o tome mogu slobodno da kažem da je ovo jedna jako dobra motorka, obzirom da sam se prethodno informisao u samoj radnji, a i putem interneta sam dosta pročitao, tako da za neke manje pare, a da kažem neki srednji kvalitet, zasigurno to je ta motorka. Nimalo nije nejaka, znači jaka je, super. Ona je jako dobro tone u drvo. Jedini problem koji sam imao s njom kada sam je tek kupio je bio sa potrošnjom goriva. Malo više je trošila pa sam je poslao nazad na podešavanje karburatora i eto sada je sve dobro. Tako da toplo preporučujem, znači, motorku AGM 5400. Znači ovo su stvari koje su proizvedene u Sloveniji, a uvozi Villager Srbija. Imaju evropski certifikat sa oznakom CE. I to je ono što se tiče motorke, svako bi ko želi da kupi treba dobro da se informiše pa da onda krene u nabavku kao što sam ja, ali svakako toplo preporučujem ovako nešto. Isto tako što se tiče trimera, malo sam istraživao, čitao, ne podcjenjujući druge trimere, ali ipak oni koji su malo više iskustva stekli sa trimerima su ukazali na neke prednosti kod ove mašine, tako da sam se ipak odlučio na ovu mašinu, ovaj trimer, koji me stvarno iznenadio sa svojom snagom. Ima 1,7 konja, nije kao tamo kod onih neki, šta ja znam, Royal Craft, Flinke, Strauss, gdje piše da imaju po 5-6 konja, što je naravno netačno. Trimer je jako dobar, jak je, baš sam se iznenadio koliko je dobar i kvalitetan. Tako da nije nekih para, ovaj trimer koštao je 200 maraka, 200 konvertibilnih maraka. Isto tako i motorka je koštala 200 konvertibilnih maraka, s tim da i jedno i drugo prati pisana garancija od po 2 godine. Tako da cijena je korektna što se tiče odnos kvaliteta i cijena je super. Eto, to je to. Znači, ko želi da kupi ovako nešto pouzdano, a sa manje para, to je sigurno ovo. Znači, motorka AGM 5400 i AGM trimer 430. Eto, veliki pozdrav za sve.